pre nego što krenemo da pričamo o tome nekoliko jako bitnih detalja da razjasnimo. Kada ulazite u bacanje, tu nema oklevanja. Ili ulaziš ili ne ulaziš, ili idem u bacanje ili ne idem. Ili što bi se reklo, ne možete se bacati, a da ne uđeš. Što znači? Kada sam krenuo da ga bacam, evo recimo sada na ovu tehniku koju smo sada pokazivali, ne mogu da ostanem plitak, ne mogu ovde da razmišljam, aha, da li baš hoću da ga bacim, da li sam siguran da uživam u momentu i tako dalje. Ulazim u bacanje konkretno kao da hoću da ga udarim. Zapravo, ja idem na to da ga udarim ramenom kada ulazim ovde. Ja ovde već hoću da mu učinim život što neprijatno. I ovde ne sme da postoji nikakva rupa između nas. Svaka rupa ovde je moj neprijatelj. I odatle mi je relativno lako da ga bacim. Naravno, mi sada ne kontriramo, u borbi će to biti mnogo drugačije. Isto važi za svako drugo bacanje. Takođe, jako je bitan položaj glave u bacanju. To ćemo za svako pojedinačno da vam govorimo. Posle ćete počnete sami da povezate. E sad, šta sam sada hteo sa vama da popričam? Imamo još jedan deo u ovoj karti za koji sam ubeđen da se bacanje krije iza tog dela, a to je deo kod prvog jaja, kada ulazimo ovde. Zašto mislim da se to bacanje nalazi? Ovo je bacanje malo kompleksnije, sada će onda vam ga demonstrira, a onda vam... Znači, obratite pažnju, kada ti sad stani u levi zemlji sedači, tako. Ovo je posljednji položaj gde se nalazimo u karti. Sad izvedi bacanje. Znači, rever. Tako je. Ovo dolazi tu i sada uzuši je bitan faktor svega. Hop, izvlačimo, ostanemo i držimo naravno čoveka, neće jako da bacimo. Ovo je jako bacanje. Ovde se čupa. Ako sam to mislio na malo. Da, upravo sam to. Znači, još jednom, pogledajte. Ovo je položaj u karti. Pogledajte još jednom njegov položaj, sada ne može da me štedi, sada ne baci kako kada. I obratite pažnju na njegovu ovo telo, još jednom, slobodno, mogu ja da pripremim bacim. Neću presjedati. Znači, to smo završili, hvatamo.